Ćao svima, moje ime je Jana i danas ću da snimim nešto što nikada nisam snimila ni za RefreshTube, ani za moj kanal. Želim da vam pokažem omiljene stvari što se tiče odjevnih kombinacija itd. Nešto što najviše volim od garderobe što ja imam u svom ormaru. I vi obavezno komentarišite šta vam se od ovih stvari najviše sviđa. Prva stvar, omiljam se im najnovija stvar u ormaru, jeste ova košulja, majica, bluza, ne znam šta je. Ovako izgleda, uglavnom malo je kao crop top, dakle ispod pupka mi je, ali je crop top. I ima ovu kragnicu, bela je i ima pruge i mislim da je preslatka i obožavam da je nosim. Dakle, dobila sam i ove nedelje i nosila sam ju već dva puta. Mislim da je najbolja i meni je ovo iskreno omiljena stvar od svih ovih. Nju sam poručila sa sajta koji se zove Semi Dress, da, tako se zove sajt. Tako da, eto, I love it. Onda, imamo, dakle, ovaj crop top je presladak i, okej, na kameri vam nije baš boja kakva je uživo. Uživo je skroz ljubičasto, tamno ljubičasta boja, a na kameri više kao crveno, ili možda se meni tako čini. Uglavnom, mnogo je sladak i super materijal i onako baš je super za leto, zato što je jaka boja. Obožavam ga. Ovo volim zato što je jako lako da se, kako kažem, ne obuče, ali bukvalno kada ne znam šta drugo da obučem, samo ovo navučem i izgleda kao da sam se potrudila da njen outfit izgleda prelepa, u stvari sam samo navukla ovo. Zato što je nekako jednostavno i lepo je. Ova je haljina koja mi je do pola butina možda, tako da mogu da nosim nekad i kao majicu, na primjer za školu. Tako da obožavam je u boji koži i onako mislim da je jako, jako lepa i ne znam odakle je ona. Isto je online, ali nisam sigurna kako se zove sajt. Onda imam jednu jaknicu i da, nisam rekla, ovo su stvari koje nosim leti. Imam ono iz zimsku garderobu, ali sada ću vam pokažem samo letnje stvari. Uglavnom, ova je jaknica, ona je iz Daily Veilija. Izgleda ovako kao je ona. Jako lep materijal i maslinasta nijansa je. I ovo nosim kada hoću da obučem nešto, ukoliko je, na primjer, hladnije tog dana, pa hoću neku jaknicu preko, tako da baš je onako slatka, ima i ove dugmiće, može da se zakopča i da se nosi samo kao jakna, a možete i preko nečega. Obožavam je. Peta, ujedno i posljednja stvar jeste jedna haljina koja izgleda ovako. Sviđa mi se boja, ovo je nekako mint plava boja. Ovako izgleda gore, ima ovu kragnicu, onda na stomaku ima ove rupice. I do kolena je, tako da mislim da jako, jako lepo izgleda. I onako, volim da nosim često, može da se nosi i uveče ukoliko idete na neki rođendan, a može da se nosi i preko dana. Tako da, multifunkcionalna haljina. Wow, šalim se. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao i ukoliko jeste, lajkujte ga i prijavite se na RefreshTube, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!